Nokia. Hoćete ti i Andrej da jedete smokija? Hoće? Hoće li Andrej jesti smokija? Ima Andrej njegov smokija. Hoće i Emily? Kako si ti umorna, drago djeti? Emily, hoćeš i ti smokija? Polako. Pa evo, da će ti Maggie, dođi. Evo, daj ti Maggie, uzmi. Ti hoćeš tu? Ja bi vode, mama. Ja, Emily, što ti imaš dobru flašu sa vodom? Šta to jedeš? Smoki. Smoki. A šta ti jedeš? Smokija. A šta ti jedeš? Šta jedeš? Smokija. Svi jedete smokija. Jao, jeste velika djeca. I Emily jede smokija. Šta imaš ti? Ja nemam ništa. Ti imaš supu. Ja imam supu, dobro. Ja možeš nas uslikat? Da vas slikam. Jao, što ste slatki, sačekajte, sad ću